Može se reći da je deveto skupštinsko zasedanje počelo glatko. Jednoglasno su usvojeni programi rada dva najvažnija javna preduzeća, Toplane i Standarda. Opozicioni SPS PUPS glasao je za ove programe, ali šef odborničke grupe Darko Živković nije propustio da primeti da princip departizacije još uvek ne važi za komunalno preduzeće Standard, gde je, kako je rekao, u proteklih nekoliko meseci zapošljena 21 osoba. Ako uzmemo u obzir da je u prethodnih 7 meseci tamo zapošljena 21 osoba i slovima i brojem, i ako verujemo da je tamo u potpunosti ispoštovan princip departizacije i depolitizacije, koji verujemo da je se Omil Ranđelović se tog istog principa kao potpredsednik URS-a pridržavao, onda takođe imamo puno razloga da verujemo da tim ljudima, među kojima ima i po neki odbornik i po neki član opštinskog odbora i po neki kum, neće nakon naredne promene vlasti biti otpušteni kao što se dešavalo ovih dana nekim odbornicima iz prethodnog sastava. Direktor Toplane pohvalio se da prvi put od osnivanja preduzeća program poslovanja ima razvojni karakter. Prvi put se, znači, planom i programom poslovanja predviđaju velike investicije koje se vezuju za sistem za distribuciju toplotne energije i prvi put se praktično uvodi i substitucija energenta u cilju što jeftinije proizvodnje toplotne energije. Mi imamo finansijski plan u programu poslovanja koji se posle više godina prvi put zatvara bez planskog gubitka i ta mogućnost je se praktično otvorila posle ove realizacije projekata i bit će otvorena, znači, posle realizacije projekata kojim su uvedena, znači, u proizvodnju dva kotla na čvrst energent u mini toplani. Taj projekat je započet prošle godine, on je u većem delu realizovan, trenutno se u kotlarnici koja je predviđena da radi na mazut toplotna energija proizvodi spaljivanjem čvrstog energenta i taj proces proizvodnje toplotne energije omogućava, znači, Toplani Knjaževac da ne menja cenu grejanja. Najviše polemike bilo je o novom javnom preduzeću Sportsko-turistički resursi, ali i kasnije tokom diskusije o radu turističke organizacije i o odluci o mesnim zajednicama, kao i o nepravilnostima u radu predškolske ustanove Bajka, o čemu će vas Knjaževac Info detaljnije obavestiti u svojim sutrašnjim informativnim emisijama i na svome sajtu.